Želim da pozdravim sve vas koji nas pratite online. Dobro nam došli i da se hrabrimo iz Božje riječi i da se spremimo, kako brat reče u misionskom, za vječnost. Želio bih da pozdravim sve vas, braći i sestre, koji ste možda prvi put sa nama ovde. Ja sam video moje, da ne kažem, krajišnike, ali su sad trenutno izašli. Pozdravit ću, dok oni se ne vrate, ja ću pozdraviti i vas druge koji ste ovde prvi put sa nama. Izvinite ako ja ne kažem pravilno ime, ali mislim da je to Ljubica i Ladislav Zupanc. Dobro nam došli i drago nam je da ste sa nama. Koliko znam, vi ste prvi put sa nama ovde i nadam se da neće biti zadnji put. Dođite nam opet i vidim Vesnu kraj vas. Drago mi je da si ti, Vesna, ovde i Jovan je sa nama. Ovaj put nisam pogrešio, pre sam rekao Dejan. Jovan i Vesna Dejanović, oni su sa nama ovde. Drago nam je da ste ponovo sa nama. Nadam se da ćete ostati malo duže. Dobro, da. Ok. Imam između ostalog isto i moji brati i snaha su sa nama, evo, nakon par nedelja. Drago mi da ste i vi sa nama danas ovde i koliko znam već kad smo sa vama, mislim da će Šolgic imati ponovo terapiju sledeću sedmicu. Dobro, u svakom slučaju imat ćeš ponovo terapiju i ja bih vas sve molio da molimo se za našu sestru Olgicu. Ona se drži hrabro, drži se za Gospoda čvrsto i vjerujemo da će Bog učiniti ono najbolje čudo, što mi već i sad čini čudo. I sestra Olgica nam je stvarno, ja uvijek kažem, heroj i vjerujem tako da će i ostati i da ćemo slaviti Boga svi zajedno, pogotovo ti i Nikica. Evo, došli su nam brat i sestra Radmilović, ja sam upravo htio da vas pozdravim, vi ste bili dole, oni su nam došli iz Banja Luke, naše Banja Luke, moje Banja Luke, ako mogu da tako kažem. Dobro nam došli i dobro se osjećate kao kod svoje kuće. Jeste. Vi ćete biti sa nama neko vrijeme, jel tako, doćete nam opet, ok. Brat i sestra imaju sina ovde, jel tako, i u Vancouveru. Jedan je u Torontu, a drugi u Vancouveru. I za kratko vrijeme ćete ići u Vancouver. E, to je lijepo. Lijepo da obiđete malo i Kanadu. Odlično, odlično. Ja pozdravim našu sestru iz Alberte, je li tako je bila? Dobro nam došla, ja te nisam dugo video, ali drago nam je da si ponovo sa nama. I sve vas, braći i sestre, koji ste, možda niste duže vrijeme bili sa nama ovde, naši brati i sestre Brkići, dobro nam došli i dođite nam malo češće. Nemojte zaboraviti ovu crkvu i vaša crkva, jel da? Brian je sa nama, pozdravite i Robija i njega bi voleli vidjeti. Evo toliko što se tiče pozdrava. Sad budite malo strpljivi sa mnom, imam jako puno obavijesti, tako da bi mogli saslušati sve i jako puno obaveza imamo. Kao što vidite, mladi su se već spremili sa orkestrom, ali isto tako bi odmah naglasio, pošto me je Ljilja Marković zamolila, da glavni hor, a isto tako i muški hor, mora imati obaveznu probu posle ručka. Neki od vas znate da ćete imati ručak u donjim prostorijama. Znači, obavezno glavni hor koji će pjevati na Endrusu i muški hor. A isto tako, grupa mladih koji će imati Moses Play, posle afternoon će imati, jel? Da. Evo toliko, hvala lijepo. Svi ćemo uglavnom ići na Endrus. I ja bih vas sad zamoleo, svi vi koji ćete ostati u Torontu, koji nećete odlaziti na Endrus, da vidim vaše ruke, koliko vas planira da ostanete ovdje i da dođete u ovu crku, da imate bogosluženje. Dignite slobodno ruku da prebrojim ruke. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, znači desetak. Dobro, imat ćemo otvorenu crkvu i slobodno se možete spremiti za lekciju, to je uvijek dobra situacija da uključimo se u razgovore, u proučavanje.
ali ćemo zamoliti i našeg brata Mirka i Đurđicu Stojaković, pošto će oni biti isto ovde, moći ćete imati direktan prenos što se dešava na Endrusu, tako da ćete i vi biti sa nama na Endrusu. Evo, tako da nemojte vi koji mislite ne otići na Endrus, ostati ovde i ne doći u crkvu. Dođite u crkvu, bit će prenos, moći ćete gledati, ako sve budete s tehničke strane u redu, moći ćete gledati na platnu prenos sa Endrusa. Evo toliko. Znači, imat ćemo otvorenu crkvu, slobodno dođite na vrijeme. Devetog juna imat ćemo svečani program izlazak iz Egipta. Naša djeca i naši mladi se spremaju da imamo taj program, znači 9. juni, i oni se već intenzivno spremaju i zamolio bih vas da dođete svi, da dovedete i svoje prijatelje sa sobom. Od 4. jula do 8. jula bit će ljetni kamp. Svi mladi, oni koji se osjećaju mladi, a da mogu da pecaju ili šta već drugo, na tom kampu će biti stvarno velike mogućnosti i plivanja, ali uglavnom to je za mlade i planira se u stvari iz čitave North Amerike da se mladi sastanu. Znači, od 4. do 8. jula to će se održati na Rice Lake, blizu Peterbora. Ok, jutro smo se čuli sa našom Niki. Niki se sprema u ponedljak da polako izlazi iz Francuske. Meni je to jako dugo bilo, ona vas sve pozdravlja, za to vam i govorim. Znači, u ponedljak ona se vraća iz Francuske, ali ide za Hrvatsku za 10 dana i napokon ćemo je ponovo vidjeti u Torontu u junu mjesecu, 4. juna dolazi ovamo. Znači, ona vas sve pozdravlja i zahvaljuje za vaše molitve. Posebno vas htio zamoliti, ako ste primijetili, bilo nas je par žandara tamo na vratima i nismo dozvolili da ulazite i izlazite kako ste htjeli. Nemojte nam zamjerati na toj maloj redarskoj službi, ali bi htjeli stvarno da održimo jedan red i mir u crkvi, pogotovo kad se ovde održava bogosluženje ili bilo koji dio programa, vrlo je nezgodno izlaženje i ulaženje bez potrebe. Oni baš koji moraju da izađu, morat će posle da sačekaju da bi ušli na vrijeme kada se završi taj dio bogosluženja. Zato bih vas stvarno sve zamolio, nemojte se ljutiti na redare, ni ono ko bude vodio tamo red. Probajmo se nekako kontrolisati i da održimo taj mir i red. Vjerujte, onaj koji ovde služe, ako je pogotovo prvi put ovde, vrlo je neugodno ili vrlo velika distraction, teško se skoncentrisati i izvoditi sve to. Zato bih vas stvarno zamolio da to obratimo pažnju i da se ne ljutimo na redare ako vas ne puste odmah unutra. I još bih vas zamolio da zadnje redove, mi smo napisali velike panele sa strane, redovi su zadnji za majke sa bebama. Zamolio bih vas, nemojte se ljutiti, da sjednete u prednje redu. Ima dosta mjesta napred. Majke sa djecom nemaju gde sjesti. I vrlo je nezgodno. Zato ostavimo zadnje redove da imaju majke sa djecom slobodno. Hvala vam lijepo. Mislim da imam otprilike još jednu ili dve obavesti. Koreanska crkva, vi svi znate, naši mladi vrlo često dijele hljeb sa koreanskom crkvom subotom popodne, kad oni imaju slobodno, organiziraju jedan festival, ljetni festival ili maj festival, imaće koje kakve igre za djecu, takmičenje, na kraju će imati neki orkestar i to će se sve dešavati u 4150 Chestwood Drive, to je tamo njihova crkva, u ponedeljak od 11 do 5. Znači, u ponedeljak, mi imamo long weekend, ponedeljak se ne radi, od 11 do 5. Svi vi koji hoćete, nije samo za mlade, nego za sve koji hoćete da prisustvujete, oni su rado pozvali sve. Ako hoćete, možete da odete. Znači, Koreanska crkva od 11 do 5, 4150 Chestwood Drive. Popodne danas nećemo imati, jer mladi i svi ostali, orkestar i hor će se spremati za Endrus, tako da iskoristimo popodne za posjetu bolesnih, oni koji niste dugo videli u našoj crkvi, a naša su braća i sestre, ima ih dosta. Biće im sigurno drago da ih posjetite i da im malo uljepšate subotnji dan.
Evo, ja mislim da sam otprilike sve prešao što je trebalo. Jedino bih evo htio da pozdravim našu sestru i Radmilu i Branka što su sa nama ovde. Drago nam je da ste tu sa nama i da je naša sestra Radmila dobro i da je u takvom stanju da te Bog vodi da si ponovo sa nama u crkvi. Okay. Evo, još na kraju Helen će završiti sa obavestima. Izvoli, Helen. Dobro jutro, želim svima. Ako mogu svi roditelji koji imaju djecu ili u dječjem odeljenju ili u ovim mlađim razredima da samo ostanu posle časa, tu ćemo se napred naći samo na 5 minuta. To se tiče o vrtu dječjem što je nazad, pa da malo možemo više o tome popričati i organizirati cijeli tjedan i ljeto kako ide. Ok, hvala vam puno. Draga braćo i sestre, dragi prijatelji, službu Bogu otpočet ćemo sa zajedničkom pesmom broj 9. Svi nek hvale Tvorca svoga. Pesma broj 9. Svi nek hvale Tvorca svoga. Stih za našu propoved nalazi se u Isaija 58, 9. stih, prvi deo. Tada ćeš prizivati i Gospod će te čuti. Vikaćeš i reći će, evo me. Po mogućnosti kleknućemo na molitvu.
Dobri naš i veliki gospode, hvala ti što si naš stvoritelj, što si nas stvorio, što si stvorio ovaj svet, što se brineš za nas i što sve održavaš. Hvala ti isto tako i što si posle stvaranja blagoslovio, posvetio i odvojio sedmi subotni dan i nama pokazao primjer i sam si se odmorio u taj dan. Pomozi nam da radosnim srcem i mi dolazimo svake subote i da slavimo Tvoje ime. I ovoga dana mi smo tu i znamo, Gospode, da ćeš nas Ti rasteretiti svih naših problema i naših briga i da ćemo naći odmor i mir našim dušama. Molimo Te za sve naše mlade, za našu decu, da ih Ti ohrabriš, da im pomogneš, da uvek stave Tvoje ime i Tebe na prvo mesto. Pomozi im da svetle za Tebe. Pomozi našim starijima, znamo da starost i bolesti nisu lake, Gospode, budi uz njih. Molimo Te i za one koji nisu mogli doći u Tvoj dom. Gospode, naročito mislimo na bolesne. Hvala Ti što si Ti njihov lekar i što ćeš im pomoći. Pomozi i obeshrabrenima, pomozi onima koji su nekad dolazili u Tvoj dom, ali ih više nema ovde. A isto Te posebno molimo da pomogneš nama da nađemo vremena i da ih obiđemo. Gospode, blagoslovi Tvoj narod širom sveta, blagoslovi i pastora koji će izneti Tvoju reč. Pomozi da prepoznamo Tvoj glas u njoj. Hvala Ti što si Ti naš spasitelj, što si po prvi puta došao na ovaj svet da daš svoj život za nas i time nam dao garanciju i nadu da ćeš i drugi puta doći da nas uzmeš u slavu. Amen. Martin Luther je jednom rekao: pokušao sam da zadrgnem stvari u svojim rukama i sve sam ih izgubio, ali ono što sam stavio u Božje ruke još uvek posjedujem. Bog nas poziva da sve što stavimo, da sve stavimo u njegove ruke, svoje svakodnevne probleme, svoje financije i materijalne stvari, a iznad svega da stavimo u njegove ruke svoj život. I Biblija nam kaže: sve svoje brige bacite njanj, jer on se brine za vas. I danas dok dajemo dar u Božje ruke, ma koliko je veliki ili mali, možemo biti sigurni da će ga Bog iskoristiti na najbolji mogući način, jer ga dajemo njemu. Današnji dar ide u crkveni budžet i dok budemo sakupljali dar, pevat ćemo pesmu broj 11. Naše njegove
Molit ćemo se. Molim crkvu da ustane da se budemo molili. Naš dragi nebeski Oče, hvala ti za ovaj divan subotni dan, za priliku što smo sada svi tu zajedno u Tvome domu da Tebe hvalimo i slavimo. Hvala ti puno za sve blagoslove koje primamo iz dana u dan. Hvala ti na obećanje da ćeš ti opet doći i da ćeš uzeti k sebi. Hvala ti na materijalne, financijske blagoslove koje primamo svaki dan i pomozi nam da možemo to da delimo sa drugima. Molim te, pomozi da ovaj dar koji smo dali da bude iskorišćen na najbolji mogući način. Hvala ti na svemu. Amin. Amen. Mi smo upravo priložili naše darove i možda neko misli to je najviše i najbolje što mogu ovog jutra dati. Ali mi ćemo u pesmi koju ćemo pevati pokazati da ima nešto još više, još značajnije što trebamo dati našem Gospodu. I u stvari što Gospod traži od nas na prvom mestu. A šta je to? To je naše srce. Pesma 248, sa kojom ćemo nastaviti naše bogosluženje, kaže: Hristu dajem srce svoje. I dok budemo pevali reči ove pesme, neka to stvarno bude naše lično predanje Gospodu Isusu. Hristu daj
Da, to je upravo najlepše i najveće što možemo dati Hristu. Naše srce, naše celo biće, naš životni put, naše težnje, naše želje. I tada ćemo zaista biti srećni u životu. Orkestar će proslaviti Boga sa pesmom Divan si, divan spasitelj. Bog koji se brine o nama, koji želi sve najbolje za nas, koji nas je otkupio svojom skupocenom krvlju. Divan spasitelj.
Želim sve da vas pozdravim, draga braćo i sestre, dragi prijatelji. Želim da se ugodno osjećate na ovom mestu. Želim sve također da pozdravim vas koji pratite od vaših domova program iz naše crkve. Drago nam je uvek da imamo mnogo ljudi koji prate prenos i koji mogu da budu sa nama, makar i na taj način. Ovo je bilo zaista fascinantno, ja sam uživao u ovoj muzičkoj tačci i verujem da možemo da makar malo doživimo predukus neba i kako će to biti kada jedan ogroman hor nad svim horovima bude pevao u slavu Bogu. I uvek je moćno i silno kada se peva u slavu Bogu. I tako je bilo sada i hvala Bogu za to. Ja bih voleo da ovoga jutra proučavamo iz knjige proroka Isaije 58. poglavlja, tako da bih vas zamolio da otvorite to poglavlje. Dakle, knjiga proroka Isaije, poglavlje 58. Knjiga proroka Isaije, poglavlje 58. Pre nego što budemo počeli sa proučavanjem ovog teksta i pre nego što budemo proveli jedno otprilike pola sata istražujući ovaj tekst, ja bih voleo ukratko samo, možda kraće nego obično, da se osvrnemo na istorijske okolnosti i neke uvodne stvari, osnovne stvari o knjizi proroka Isaije kako bi mogli bolje da razumemo ovaj tekst. Kao što sam naslov kaže, knjiga proroka Isaije, ova knjiga je napisana od strane Isaije. Isaije je bio prorok koji je radio u 8. veku pre Hrista. Otprilike njegova služba je počela 740. godine pre Hrista. Ako želite još da proučavate paralelno neke događaje iz ovog vremena, možete da čitate iz knjiga Dnevnika događaje o caru Joatamu, o caru Ahazu, Jezekiji. Neki kažu da je čak služba Isaije se nastavila za vreme cara Manasije. Dakle, to je to vreme u kojem je Isaija prorokovao. Također, možete da čitate proroka Miheja i proroka Amosa, jer su oni otprilike u isto vreme radili i imali službu. Prorok Isaija je imao suprugu koja se također zvala proročica i ona je rodila dva sina kojima su data simbolička imena koje su također bila proročanstvo na neki način. I iako je njegova žena bila nazvana proročicom, ne vidimo nigde u knjizi da je ona zaista imala neki vid proročke službe, ali samim tim što je rodila dvoje dece kojima je kasnije bilo data imena, simbolična imena, govore da je ona zaista i bila u toj službi. Što se tiče istorijskih okolnosti, u to vreme, 8. vek pre Hrista, Asirija je imala prevlast u tom delu sveta. Međutim, knjiga se dalje nastavlja sa proročanstvom da će Izrael da ode u ropstvo, u vavilonsko ropstvo, tako da govorimo o istorijskom kontekstu gde je Asirija vladala i kasnije gde je Vavilon vladao i gde je Izrael bio u potpunosti odveden u vavilonsko ropstvo. Glavna tema knjige. Kada čitate knjigu proroka Isaije, jednostavnije je zarazumeti ovu knjigu ako imate u vidu glavnu temu. I 6. poglavlje je nama jako dobro poznato. Vi znate da u 6. poglavlju Isaija video tu sliku Božjeg prestola i Boga koji vlada i da je on bio nedostojan, osjećao se nedostojan da propoveda riječ Božju i da mu je Bog to rekao da upravo čini. I ta vizija Boga koji vlada nad čitavim svemirom je u suštini tema koja objedinjuje sve ove druge teme i koja u suštini daje temelj za sve ono o čemu će Isaija kasnije da govori. Glavne teme su da je Jahve ili Bog glavni svetac Izraeljev. To je izraz koji se spominje 25 puta u ovoj knjizi. Druga tema je da je Izrael sveti Boži narod. Dakle, Bog je svetac Izraeljev. Izrael je sveti Boži narod. Treća tema je gora Sion ili grad Sion. Govori se o Jerusalimu, koncept svetoga grada. I imate četvrtu temu, inkluzija okolnih naroda u Boži narod. I vidjet ćemo koliko je ovo značajno, jer kada proučavamo 58. poglavlje, mi u suštini govorimo o toj temi svetog Božjeg naroda.
i o Bogu koji je svetac Izraeljev. Ok, kada govorimo o istorijskim, o književnom kontekstu, knjiga je podeljena u tri dela. Prvi deo je od 1. do 35. poglavlja, govori o tom periodu kada je Izrael pod Asirijom. Drugi deo je od 36. do 39. poglavlja, faza prelaska iz ropstva od vladavine Asirije ka vladavini Vavilona. Ok, vidite, znači imamo prvo Asiriju na početku knjige, a na kraju imamo proročanstvo da će oni otići u Vavilon, imamo Vavilon i u sredini imamo prelaznu fazu gde se govori o vladavini Asirije, ali gde postoje aluzije da će Izrael otići u vavilonsko ropstvo. Dakle, to su ta tri dela. I u tom trećem delu gde se nalazi ovo poglavlje, Isaija govori o obnavljanju Izraela. Jer vi imate Izrael koji je u vavilonskom ropstvu, ali vi znate da se Isaijina knjiga završava na fantastičan način opisom nove zemlje i novog neba. 66. poglavlje gde će lav i jagnje zajedno biti, jel tako? I u 58. poglavlju počinje ta slika obnavljanja Izraela koji treba da se vrati iz vavilonskog ropstva. I zato je značajno 58. poglavlje. Mi na platnu, ja mislim, trebali bi imati strukturu 58. poglavlja. Ne znam da li ćemo imati priliku to da vidimo. A ako ne, ja mogu da vam kažem da je struktura u obliku hijastičke strukture. Imate na početku Jahve objavljuje sud i na kraju Jahve ponovo govori. Možete pratiti na platnu. Druga tema je bogosluženje. Šta zajednica želi da radi? A s druge strane, B' na dnu imate bogosluženje. Subotom trebamo da se uzdržavamo od onoga što želimo da radimo. C je zajednica, neprihvatljivo nasilje u zajednici, a C' je obnavljanje te zajednice i stvaranje nove, bolje zajednice. I onda imate D i D', prihvatljivo bogosluženje i blagosloveno bogosluženje. I na kraju u sredini imate 9. stih koji govori kada se oslobodiš od greha, Bog će te uslišiti. I ja bih voleo da ovako proučavamo ovo poglavlje. Prvi deo, A i A' paralelno, B i B' paralelno, C i C' paralelno i onda na kraju polako da se približavamo ka centru poglavlja gde je centralna poruka koju Isaija govori. Pre nego što krenemo, želim da vam kažem da Ellen White je rekla da je Isaija 58. poglavlje jedno od najznačajnijih poglavlja za crkvu posljednjeg vremena. Postoji još jedan tekst, neka ostane tajna, iz knjige proroka Ezekija, za koje Ellen White kaže da je drugi tekst koji je jedan od najznačajnijih za crkvu posljednjeg vremena. Dakle, Ellen White je vidjela u ovom tekstu glavnu poruku za crkvu posljednjeg vremena. I hajde da počnemo sa prvim stihom, koji je paralelan sa posljednjim delom 14. stiha. I čitat ćemo Isaija 58.1. Viči iz grla, ne usteži se, podigni glas svoj kao truba i objavi narodu mojemu bezakonje njegova i domu Jakovljevu grehe njihove. I posljednji deo 14. stiha koji je paralelan sa ovom sekcijom kaže jer usta gospodnja rekoše. I pogledajte, ovdje imate nekoliko interesantnih stvari. Mi smo čuli od brata Zlatka koji je pratio, da je on govorio o toj trubi. I ovdje imamo isti motiv. I prorok kaže, viči iz grla, podigni glas svoj kao šofar na originalu, što će reći da je ova poruka koju Isaija želi da kaže izuzetno značajna za zajednicu. I ovdje imate dva imperativa. Podigni glas svoj i viči iz grla. Podigni glas svoj kao truba, dakle, vrlo je značajno, dva imperativa, ono što će Bog da kaže. Druga fraza kaže, ne usteži se. Podigni glas svoj, viči iz grla, to jest, ne usteži se. Ova jevrijska reč ima konotaciju sakrivanja i prikrivanja. U modernom jevrijskom jeziku ova reč se koristi za prikrivanje stvari prilikom prelaska graničnog prelaza, na primjer. I ovdje Isaija kaže, viči iz grla, budi uporan, objavi to što imam svom narodu i kaže, nemoj da zataškavaš, nemoj da sakrivaš ono što ću reći. Očigledno da je narod Boži imao tu tendenciju da sakrije ono o čemu će Isaija da govori, da prikrije, da zataška.
I ovde Bog preko Isaije kaže, viči iz grla i nemoj da se ustežeš, nemoj da zataškavaš. I onda kaže, podigni glas svoj, ovde kaže prevod kao truba. Mnogi komentatori kažu da se ovde radi o šofaru. I vrlo je interesantno proučavati u Starom zavetu kada se koristio šofar. Isaija 18.3 kaže da narod treba tako da objavi vest, da to bude kao sa šofarom, tako da bi svi na zemlji mogli da čuju tu vest. Da li vidite ovu pojačanu ideju iz prvog stiha? Znači, viči iz grla i onda kao da Isaiji to nije dovoljno i kaže, nemoj samo da vičeš, nego podigni glas svoj kao truba, kao šofar, da bi svi mogli da čuju ono što želim, ono što Bog želi da kaže. Ono što je interesantno, da ova ista fraza se spominje u drugoj knjizi Mojsijevoj 20. poglavlju. Kada Bog govori sa svojim glasom kao da kao da trubi u trubu. I znate šta se dogodilo? To je bilo prilikom davanja 10 Božjih zapovesti. Bog je tako govorio, kao glasom trubnim. I šta je narod uradio? Narod se uplašio i rekao je, neka nam ne govori Bog, jer ćemo svi pomreti. Toliko je bilo silno. I onda su rekli, ti nam govori, Mojsije. I onda je Mojsije preuzeo i počeo da govori. Dakle, vidite o koliko silnom svedočanstvu se ovde govori. Viči iz grla, podigni glas svoj kao truba, nemoj da se ustežeš, nemoj da zataškavaš. I onda ide ponovo izjava, objavi, učini jasnim šta? Grehe u Izraelu i u domu Jakovljevom. Očigledno da su postojale neke stvari koje nisu bile dobre u zajednici i Bog kaže, podigni glas svoj, viči iz grla i objavi grehe narodne. I hajde da krenemo sa drugom sekcijom koja govori o bogosluženju, o tom lošem konceptu bogosluženja koje je Izrael imao, jer je to upravo onaj greh o kome Isaija je želeo da govori. I čitat ćemo od 2. do 3. stiha. Premda me svaki dan traže i žele da znaju puteve moje, kao narod koji tvori pravdu i ne ostavlja suda Boga svojega, ištu od mene sudove pravedne. Žele približiti se Bogu. I onda 3. stih. Zašto postimo, vele, a ti ne pogleda? Muči smo duše svoje, a ti ne htije znati. Gle, kad postite, činite svoju volju i izgonite sve što vam je ko dužan. Pogledajte, ovaj tekst je paralelan sa 13. i 14. stihom. I hajde da to pročitamo. Ako odvratiš nogu svoju od subote, da ne činiš što je tebi drago na moj sveti dan, i ako prozoveš subotu milinom, sveti dan gospodnji slavnijem, i budeš ga slavio ne idući svojim putevima i ne čineći što je tebi drago, ni govoreći reči, tada ćeš se veseliti u gospodu i izvešću te na visine zemaljske i daću ti da jedeš načelstvo Jakova oca svojega. Primijetili ste jasnu paralelu, iste reči se spominju u jednom i u drugom delu. I pogledajte kako je zaprepašćujući ovaj tekst. Šta nam kaže ovaj tekst? Ovaj nam tekst kaže, kada gledamo s polja, fantastične stvari o Izraelu. Postoji jedna reč, ključna reč koja se stalno ovde spominje, a to je reč hafec, želja. Šta Izrael želi? I kaže, Izrael želi, šta, pod broj 1, da zna puteve moje, da zna puteve gospodnje. Druga stvar, Izrael želi da se približi Bogu. Zar ovo nije lepo? Zar ovo nije lepo? A kasnije u 3. tekstu kaže, mi postimo, mi se molimo i ti ne želiš da znaš i ti ne želiš da čuješ. Vrlo interesantno. Oni žele da znaju puteve Božje, oni žele da se približe Bogu, oni poste, muče svoje duše, oni se mole, kakva slika fantastične crkve, fantastične zajednice, dobrog bogosluženja, ali Bog ne želi da zna i ne želi da vidi. I to je jako čudno. I vidite, ovdje imate taj jedan paradoks koji se rešava u centru. Jer u centru ovog poglavlja Bog kaže, tada, kada to učiniš, onda ću te čuti. I onda ću uslišiti tvoj glas. Dakle, imamo problem
To je taj greh koji oni imaju u zajednici i Bog ne želi da čuje njihove molitve i post, a na kraju Isaija rešava taj problem. Učini to i to i onda ću te čuti. I hajde da vidimo koji je to problem. Očigledno da vidimo ove dve dobre stvari. Oni žele da znaju puteve Božje, žele da se približe Bogu. Imate aluziju, kasnije će Jezekilj, ka Jezekilju će doći starešine i oni će reći mi želimo da znamo puteve Gospodnje. Dakle, jako dobra stvar. Kasnije će to Jezekilj koji će živjeti kasnije posle Isaije napisati u svojoj knjizi. Druga stvar, oni žele da se približe Bogu. Imate u kultnom sistemu prinošenje žrtava koje su trebale vernike da približe Bogu. Jako pozitivna stvar. I oni žele da se približe Bogu. Onda imate frazu na jevrejskom jom, jom. Dan za danom oni traže Boga. Pa zar ne može biti nešto lepše? Zar može biti nešto lepše od toga? Znači imamo dan za danom, žele da se približe Bogu. I onda kasnije se nastavlja tekst, kaže oni muče duše svoje. Poste. Moli se. Ja mislim da je to vrhunac jednog hrišćanskog iskustva, post i molitva u pravom smislu, kada će narod Boži doći u postu i molitvi ka Bogu. Ali Bog ne želi da zna i ne želi da čuje. Šta je tu pogrešno? Šta se to dešava? Ovaj post, mučenje svojih duša, je jasna aluzija na Jom Kipur. Ista fraza se spominje u trećoj knjizi Mojsijevoj 16. poglavlju. Vi znate da je Jom Kipur vrhunac religioznog kalendara u Izraelu. Jer se svetinja prljala godinu dana, a taj dan je trebalo da dođe do očišćenja. Kao da Isaija želi da kaže, vi ono što činite, to je najvažnija, najveća stvar koju možete da učinite. Ali Bog ne želi da vidi i ne želi da zna. I postoje dva jako važna glagola na jevrejskom jeziku koje se ovdje spominju. Bog ne želi da ra, da vidi. Ovo je jako važan glagol. Jer kada je Noje bio spašen, Boga je video. Ra. Kada je Lot kasnije bio izbavljen iz Sodoma i Gomora, Boga je ra. Boga je video. Kada Bog nekog pogleda, to znači izlivanje Božje milosti na tu osobu. A Bog njih sad ne želi da gleda. I drugi, možda još važniji glagol je jada. Znati, poznavati, spasonosna zajednica sa Bogom. To nije samo znati intelektualno, to znači hodati sa Bogom. I kao da oni nemaju tu spasonosnu zajednicu sa Bogom. I kakav apsurd, ja sada se pitam, oni žele da znaju puteve Božje, oni žele da se približu Bogu, oni traže Boga dan za danom, oni se mole, oni poste najboljim postom koji mogu da imaju, kao što su Izraelci za Jom Kipur postili. Možda postoji aluzija na neke druge postove koje će kasnije biti spomenuti u knjizi Zaharije. Post zato što su bili razrušeni Jerusalim i tako dalje, ali glavni akcenat je na Jom Kipur i pored toga Bog ne želi da zna i ne želi da vidi. I pogledajte na kraju ta ključna reč hafec na jevrejskom želja. Pogledajte šta je problem. Problem je na kraju trećeg stiha, gle kad postite, činite svoju želju, svoj hafec, svoju volju i izgonite sve što vam je ko dužan. Fantastično počinje, oni žele da znaju puteve Božje, oni žele da se približe Bogu, ali ono što oni čine je njihova volja i njihova želja. I kao da se Isaija poigrava ovdje sa ovom jednom reči i igra se sa njom i želi na ironičan način da im kažemo o da vi želite super stvari, o da vi želite svakog dana da se približite Bogu, ali ono što činite nisu Božje želje, nego su vaše želje. I tu je očigledno problem. I onda kasnije u trećem stihu dalje se nastavlja. Na kraju kažete izgonite sve što vam je ko dužan. Opet ironija. Neki smatraju da se ovdje radi o ljudima koji su dugovali novčano. Imali su dug novčani prema svojim gospodarima. Međutim, mislim da se ovdje radi više o robovima. I pazite sad ovo. Oni poste i ništa ne rade, a s druge strane svoje robove teraju da rade. I Bog kaže, o ne, to nije post koji ja želim za vas.
vi postite, ništa ne radite, mučite svoje duše, sa jedne strane kao da bi meni zadovoljili, a s druge strane svoje želje isterujete i one koji su pod vama izrabljujete i eksploatišate. Ista fraza se koriste u drugoj knjizi Mojsijevoj kada su egipatski vladari izrabljivali robove, izraelske robove u egipatskom ropstvu. I to nije nešto što je voleo Bog. I pogledajte sad paralelu, taj čuveni tekst o suboti koji mnogo puta citiramo. U ovom kontekstu treba da ga shvatimo. 13. i 14. stih su paralela. U ovom prvom delu vidite problem u bogosluženju, a u drugom delu vidite obećanje šta će Izrael da dobije ako popravi to bogosluženje da bude na pravom mestu i onako kako treba. I vidite, ona ključna reč je želja, jel tako? Oni žele jedno, oni žele drugo, ali čine svoje želje. I sad kaže za subotu. Subota u ovom kontekstu je jako važna. Možda važnija nego nama danas. Zašto? Jer Izrael, govori se o proročanstvu kada će Izrael da bude u Vavilonu, jer u jednom ropstvu, u tom kontekstu, subota je možda jedina stvar koja je njima ostala od njihovog religioznog sistema. Nema hrama, nema crkve, nema ničeg opipljivog, ali imaju subotu. Subota im je jako važna. I zato je ovo izuzetno značajno. I ta ključna reč, želja, ponovo se spominje dva puta. Subotom nemojte činiti ono što su vaše želje. U ovom kontekstu, ako postoji bezakonje u zajednici tokom 6 radnih dana, i ako vi tokom 6 radnih dana činite ono što vi želite, a ne što Bog želi, nikada nećete moći doživjeti blagoslov subote kao što bi doživjeli ako 6 tih radnih dana živite onako kako treba. I postoji također jasna aluzija na to da trebamo da činimo ono što je Božja želja, a ne ono što su naše želje. A njihove želje su šta bile? Bezakonje, tlačenje onih koji su bili ispod njih. Očigledno je da Isaija govori o suštini religije. Koliko je apsurdno da se lepo obučemo, da dođemo na bogosluženje, da po našim rečima iz polja želimo da budemo ugodni Bogu, da želimo da sedimo Boga, ako postoji bezakonje u našem životu. To ništa ne vredi. I Bog kaže, to je džaba. Ne želim da vas znam, ne želim da vas gledam. To je bez veze. To što radite, to nema nikakvog smisla. I on upravo kaže da je to apsurd. Ide dalje tekst. 4. stih je paralelan sa 12. stihom. Govori o zajednici, o bezakonju koji postoji u zajednici. 4. stih kaže, eto, postite da se prete i svađate i da se bijete pesnicom bezbožno. Nemojte postititi tako kao danas, da bi se čuo gore glas vaš. I 12. stih koji je paralelan, koji je obećanje, koji je obnovljena zajednica. Imate pokvarenu zajednicu u prvom delu, u zadnjem delu imate obnovljenu zajednicu. Tvoji će se zidati stare pustoline i podignućeš temelje koji će stajati od kolena do kolena i prozvaćeš se onaj koji sazida razvaline i onaj koji opravi puteve za nasilje. I pogledajte, taj 4. tekst, postoji to bezakonje, to je problem, postoji to bezakonje u zajednici. I kaže Isaija, upotrebljava reč riv. To je reč koja se koristi za parbu, za svađu, za sud koji postoji između Božjeg naroda i Boga. Naprimjer, ta reč se spominje u Delima apostolskim 7. poglavlju, kada Stefan kaže Izrael ima tu parbu sa Bogom. I vi znate da se taj tekst koristi, mnogi ga koriste da bi rekli da je to kraj te zajednice između Izraela i Boga. I da Bog počinje da otvara vrata neznabožcima. Postoji ta parba, ta svađa, taj sud, sukob, suočeljenje između Boga i Božjeg naroda. Pogledajte, 12. stih je obećanje. Kada se Izrael promeni, šta će se dogoditi? Sazidat ćete stare pustoline, podignut ćete temelje koji će stajati od kolena do kolena. O, u vreme ropstva, ovo je bilo jako značajno, jer je sve bilo srušeno. Jerusalim je bio srušen i on kaže, ponovo ćete podignuti temelje,
ponovo ćete podignuti zidove i to je veliko obećanje bilo za izraelski narod. Idemo dalje, od 5. do 8. stiha, nova sekcija koja je paralelna sa sekcijom od 10. do 11. stiha. I pogledajte sada suština. Šta je to problem? Takav li je post, 5. stih, koji si ti izabrao da čovjek muči dušu svoju jedan dan, da savija glavu svoju kao sita i da stere poda se kostriti pepeo. To li ćeš nazvati post i dan ugodan Gospodu? A nije li ovo post što izabrah? Da razvežeš sveze bezbožnosti, da razrešiš remenje od bremena, da otpustiš potlačene i da izlomite svaki jarm. Nije li da prelamaš hleb svoj gladnome i siromahe prognane da uvedeš u kuću? Kad vidiš gola da ga odjeneš i da se ne kriješ od svojega tela. Tada će sinuti videlo tvoje kao zora i zdravlje će tvoje brzo procvasti i pred tobom će ići pravda tvoja, slava Gospodnja, bit će ti zadnja straža. 10. i 11. stih koji su paralelni. I ako otvoriš dušu svoju gladnome i nasitiš dušu nevoljnu, tada će zasjeti u mraku videlo tvoje i tama će tvoja biti kao podne. Jer će te Gospod voditi vazda i sitit će dušu tvoju na suši i kosti tvoje krepiće i bit ćeš kao vrt zaliven i kao izvor kojemu voda ne presiše. Vidjeli ste ovdje poentu. Bog kaže, vaš post i molitva, tri karakteristike, mučite svoje duše. Taj glagol mučiti je toliko jak, odnosi se na tlačenje nekog ljudskog bića. Oni muče duše svoje. Jedan. Dva, savijaju svoje glave, kao trska, koja kada vetar dune, ono samo se savija. Vi tako savijate svoje glave. Broj tri, prostreli ste ispod kostret i na taj način želite da se približite Bogu. I Bog kaže, to nije dobro. Postoje nove tri stvari koje vam ja preporučujem, koje je pravi post i molitva. Prva stvar, kaže, polomite lance, okove, doslovno, kao da Isaija vidi Izrael u lancima. Slomite jaram, u to vreme napravljen od dasaka koji se stavljaju na glavu životinje i onda sa tim kožnim pojasima kasnije idu ka čovjeku koji će upravljati. Polomite taj jaram i kaže, oslobodite one koji su bili potlačeni, oni koji su gnjetani. Pogledajte sliku Izraela. Izrael hoda u lancima greha i bezakonja sa jarmom na svojoj glavi. To je slika pravog Izraela. On kaže, pokidajte to sve, polomite. Kako? Tako što ćemo pomoći drugim ljudima. I ovdje kaže, tako što ćeš nahraniti gladnoga, tako što ćeš prelomiti hleb svoj gladnome, kad vidiš gola, ti ćeš ga odjenuti i tako dalje. Kaže, tada postoje dva obećanja. Sinu će vidjelo tvoje. Kao kad imate situaciju da je neko u mraku i odjednom je sinulo vidjelo njegovo. I kaže, tada ćeš, ako si bolestan, ozdraviti. Ako hoćete jako da kopate po toj reči, kao da je slika jedne rane koju imate na koži i onda ta nova koža, ona roza koža koja se javlja, kaže, ta nova koža će prekriti vaše rane. Dogodit će se zaista promjena u vašem životu. I pogledajte koji je to apsurd i ja se pitam ponekada da li je moguće da ja u mom životu nekada to proživljam. Imali smo molitveni čas i pričali smo o tome. Čika Milan je ispričao jednu jako interesantnu ilustraciju. Došla su dva čoveka i želi su da rade koportažu, ali im je trebao auto. I došli su kod pastore i rekli su, pastore, molim te, moli se za auto da možemo da radimo koportažu. I onda su se oni molili i kad su završili molitvu, pastor kaže, pa znaš šta sad, kaže, sad kad smo se molili, prošla mi je kroz glavu ideja da ja imam dva auta. Pa bi mogao jedan auto da dam vama. Ali pogledajte šta je Izrael radio. Izrael se molio, ali nije ništa učinio. Postojalo je bezakonje, a oni su se samo molili i postili su. To je najlakša stvar. Moliti se za misionare. Koji je najudeljeniji kraj kada gledamo iz Toronta? Najudeljeniji kraj sveta. Moliti se za misionare u Australiji.
Bože, ti njih vodi, ti ih sačuvaj, znamo da su u problemima. Molim te, vodi sve, da bude sve u redu, da niko ne pogine, ustanemo i odemo. A možda nismo pomislili da bi možda mi učinili nešto tako. Ili, gospode, ova deca u komšiluku, oni umiru od gladi. Zar ne vidiš to? Pa molim te, pomozi im. Učini da imaju hleba. A mi uveče bacimo pola vekne hleba u kantu za smeće, a nećemo njima da damo. Ali smo se molili te večeri, molim te Bože, pomozi im. To je bio problem Izraela. Izrael je postio, Izrael se molio, ali ponekada nisu prepoznali da oni trebaju da budu uslišenje njihovih molitvi. Da oni trebaju da to čine, to praktično hrišćanstvo. I kaže Bog, kada takav post počnete da činite, to će biti post koji će biti meni ugodan. I u 10. i 11. stihu vidite opet fantastična obećanja. Kaže, tada će zasjati u mraku videlo tvoje. I tama će dvoja biti kao podne. Najmračniji momenti tvog života bit će kao u podne. Kada sunce sija punim svojim sjajom. Jer će te Gospod voditi i on će te nasjetiti. I onda imate tu čuvenu sliku drveta koje je usađeno pored potoka, čije su grane zelene, koje ima plodove, koje je rodno drvo. Nasuprot onog drveta koji se suši, koje je u pustinji i koje nema svog roda. I on kaže, bit ćeš kao to drvo, kao to plodno drvo. I na kraju dolazimo do 9. stiha. Centar ovog poglavlja, Isaija 58:9, Bog kaže, tada ćeš prizvati i Gospod će te čuti. Vikaćeš i reći će, evo me. Kakav kontrast. Bog je pre rekao, ne želim da vas vidim, ne želim da vas poznam, ništa što činite, a sada Bog kaže, vikaćeš i ja ću reći, evo me, tu sam, da odgovorim. Ako izbaciš između sebe i Aram i prestaneš pružati prst i govoriti zlo. I to je poruka knjige proroka Isaije 58. poglavlja. Hajde da razmišljamo o tome da živimo hrišćanski život, da to bude suština, da to bude pravo hrišćanstvo, prava zajednica sa Bogom. Tek tada naše molitve i naš post će biti pravi post. Drugačije, apsurdno je moliti se za gladne pored nas, a mi bacamo hranu i ne dajemo. Ja ne kažem da to iko radi ovde, ali samo kažem da je Izrael imao taj problem. Moramo da bezakonje iskorenimo iz našeg života. I znate šta mene najviše boli kada ne čujem odgovore na moju molitvu? Ja se pitam, da li je moguće da sam ja razlog tome što Bog nije uslišio molitvu? I to je najgori scenarij. Znate, ja mogu da se pomenim sa tim, Bog ima plan i nije uslišio zato što ima nešto drugo. Ali ako sam ja problem zbog kojeg Bog ne želi da vidi i Bog ne želi da pozna, e onda je to ogromna stvar. I pogledajte, na posljednjoj stranici vaših buletina postoji citat od Ellen White. Ja sam rekao da Ellen White rekla da je to jedno od najvažnijih poglavlja za crkvu danas, Isaija 58. I pogledajte šta Ellen White kaže u manuskriptu 7, 1908. godine. To je znači skoro pa pred kraj njenog života. Rečeno mi je da skrenem pažnju Božjeg naroda na 58. poglavlje knjige proroka Isaije. Čitajte ovo poglavlje pažljivo kako bi shvatili vrstu službe koja će uneti život u naše crkve. Posao propovedanja evanđelja treba da se završi našom darežljivošću isto kao i našim trudom. Kada susrećemo duše koje pate i kojima je potrebna pomoć, podarite im je. Kada pronađete one koji su gladni, nahranite ih. Čineći ovo, vaš rad biće u saglasnosti sa Hristovom službom. Gospodnji sveti posao bio je u stvari posao dobročinstva. Neka naši ljudi, bilo gde da se nalaze, budu ohrabreni da učestvuju u ovakvoj službi. I neka nam Bog pomogne da poslušamo poruku knjige proroka Isaije, koja je zapisana u 58. poglavlju. Da živimo pravi život. Da naš život bude post i molitva. Da naš život bude prožet dobročinstvima i razumevanjem prema drugim ljudima. Jer samo tada će Bog prihvatiti bogosluženje,
Samo tada će Bog prihvatiti molitve, post i naše obraćanje njemu. I Bog će reći, tada ako me prizoveš, evo me, doći ću i slušat ću te šta želiš da mi kažeš. I neka zaista Bog učini da sva obećanja u ovom drugom delu poglavlja budu deo i budu ispunjenje vašeg života. Amen. Današnja odluka bude da budemo odani Gospodu potpuno, da nas On može upotrebiti u službi njemu i kad On dođe da možemo mi i oni sa kojima smo delili radost spasenja biti u večnosti sa Gospodom i jedan sa drugim. Završit ćemo ovo bogosluženje sa zajedničkom pesmom broj 320 koja upravo kaže Bog ti poverava delo svoje sad. Pesma broj 320. Oče nebeski, želimo da te molimo da poruka proroka Isaije dopre do naših srca i učini da religiju našu ne praktikujemo samo jednom sedmično, nego da je živimo svakoga dana. Kako bi ti mogao čuti naše molitve i pogledati na naš post. I učini da
naša molitva i naš poziv bude ugodan tebi. Učini da našim životom govorimo i činimo ono u što verujemo. U Hristovo ime molimo te za svako obećanje koje si ostavio u knjigi proroka Isaije 58. poglavlju. Neka to bude deo našeg života, neka to bude tvoj blagoslov koji ćeš izliti na nas, jer ćemo mi živjeti onako kako ti to želiš. U Hristovo ime to te molimo. Amin. Draga braće, sestre, imam jednu informaciju i jednu molbu. Informacija je da će biti proba pesme koja će biti na Endrosu, koju pevaju deca, mladi i svi roditelji koji idu. Znači, svi koji idu na Endros, a žele da pevaju tu pesmu, proba će biti odmah sada kada završimo bogosluženje. A molba je da svi ostali koji će ostati na zajedničkom ručku sačekaju da mi ovdje završimo probu, pa da svi zajedno siđemo dole i da počnemo da pevamo, to jest da jedemo kad završimo pevanje. A ako mislite da vam je jako teško da izdržite, ja vas pozivam da sedete ovdje, gledajte decu i mlade i ja mislim da ćete izdržati. Pre ove probe, samo kratak sastanak, 5 minuta sa svima vama koji učestvujete u programu na Endros Univerzitetu. Znači, ja bi sad da imenujem, znači Nathan i Nevena, oni vode program. Okay. Onda imamo ljude koji su redari i koji su ushers and greeters. Okay. Jel znate ko ste? Jel vam je neko javio, ne znam gdje je brat Zlatan? Da li je javio? Znači, tu imamo Boni Grbić, David Grbić, Lidija, Sanja i još njih par. Verujem da vam je Zlatan to javio. I također vama koji ćete biti učitelji, starešine i đakoni, dakle, voleo bi da se ovdje nađemo kako bi vidjeli da sve funkcioniše pre nego što krenemo sljedeće subote putem Endrosa. Ok, dakle, samo 5 minuta, siguran sam da neće biti duže. Ok. Ja, i roditelji za vrt, ok. Znači, ja bih rekao roditelji za vrt ovdje, levo, 5 minuta. Oni koji učestvuju u programu ovdje, 5 minuta također. I ima proba odmah poslije. Ok. Hvala lepo. Thank you.
Da.